Dobro jutro, dragi moji, drage moje. Jeste li se naspavali? Nadam se da jeste, zato što ćemo danas da se družimo sa još jednom temom koja, evo, prosto se provlači kroz svu štampu, kroz sve medije, kroz sve razgovore, kroz čak i šale i pošalice, jer mi Srbi ne bi bili Srbi kad se ne bi šalili na sobstveni način i na sobstveni račun, što se ono kaže. Tako da definitivno ono što je trenutno glavna tema u svim, kao što rekoh, razgovorima jeste čuvena epidemija koronavirusa. Ono o čemu sam ja želela sa vama danas da razgovaram i eto da prosto, obzirom da svi o tome pričaju, hajde da vam kažem i ja moje mišljenje vezano za to. Kao što znate, gledam u šolju karte, tumačim snove, generalno se bavim sudbinom. I pošto radim ovaj posao već 30 godina i razgovaram sa vama i gledam i za zdravstvene probleme i bilo kakve probleme sa kojima se vi meni javljate u tim online terminima, kada mi se javljate da vam gledam u šolju karte, tumačim snove i generalno rešavam, kao što rekoh, sve probleme sa kojima se suočavate. Ono što sam mogla da propratim u proteklih 30 godina i kroz sve epidemije i kroz sve viruse koji su bili trendovi u proteklih, hajde da kažemo, 30 godina, koliko sam ja svesna svega što se dešava, kao što rekoh, želim da vas podsjetim na ranije viruse i na ranije bolesti koje su bile i pošasti koje su bile i koje su se isto toliko provlačile kroz štampu, kroz sve tabloide, kroz sve internet vesti, kroz TV gostovanja, kroz svašta nešto. Znači, što se kaže ono, svako čudo za 3 dana, pa slaje vetar nosi ili šta god. Znači, desilo se da se o tome pričalo, pričalo, pričalo i odjednom se o tome ne priča. Znači li to da su te bolesti iskorenjene? Znači li to da te bolesti više nisu opasne? Znači li to da te bolesti više ne postoje? Znači, činjenica je da sve to postoji i danas, ali da je to nešto što se može nazvati bolestima svakodnevice i nekog našeg modernog sveta i doba. Zašto? Zato što sve bolesti, uključujući, setite se ludih krava, setite se ptičije gripa, setite se svinjskog gripa i sada korone, jesu bolesti koje su usmerene na osobe sa padom imuniteta. Znači, deluju na osobe koje imaju slab imunitet. Setite se HIV virusa, setite se, a toga ste verovatno još uvek bolno svesni, znači karcinoma svakih vrsta. Znači, sve te bolesti bukvalno napadaju osobe koje imaju slab imunitet. Znači, sve te bolesti napadaju osobe koje imaju loš kvalitet života, a sve te bolesti napadaju bukvalno osobe koje su u nekom, da tako kažem, srednjem staležu ili nižem staležu. Setite se da svojevremeno, kada je HIV i SIDA bila aktuelna, da su svi bili jako homofobični i jako ono bacali drvlje i kamenje, što se kaže, na gej populaciju, a onda se postalo svesni smo toga da ne oboljevaju samo oni, nego generalno bilo ko dođe u dodir sa zaraženom krvlju ili bilo čim što ima veze sa zaraženom osobom. Ali ono što sam htela da vam kažem generalno jeste to da se otklanja posledica, a ne uzrok. Jer dok god se ne otkloni uzrok, ovakvih bolesti će biti i bit će sve gore i bit će sve strašnije. Svojevremeno sam vam pričala u jednom od mojih videa da je apokalipsa nastupila, da znači da sudnji dan nije dan, nego da sudnji dan jesu dani koji vode ka konačnom kraju i da mi taj svoj kraj trenutno živimo i da zbog iz svega toga se dešava to da je sve više tih pošasti, da je sve više bolesti, da je sve više nesreća, da je sve više
klimatskih katastrofa, postali smo svesni globalnog zagrevanja, postali smo svesni da temperature leti prelaze preko 40 stepeni i po sistemu kuvane žabe, znači bukvalno mi se polako prilagođavamo na sve nesreće, klimatske uslove i bolesti bilo kog tipa, znači svih ovih bolesti koje sam vam spomenula, znači prilagođavamo se i idemo po varijanti, to se dešava nekom drugom, neće se desiti nama. Tako da, dogod idete takvom nekom linijom manjeg otpora i dogod idete po varijanti otklanjamo posledicu, a ne uzrok, kao što rekoh, takve stvari će se dešavati. Šta je u stvari uzrok svih tih bolesti? Kao što rekoh, loš stil života. Činjenica da moderni svet, jer to su sve bolesti modernog doba, karakteriše brzina života, karakteriše život koji je neuredan, malo sati sna, prevelika doza stresa, nerviranja, gradski prevoz, generalno prevoz, jurenje za financijama, za novcem, za vezama, za održavanjem brakova, paralelnim vezama, ljubavničkim odnosima, vaspitanju i obrazovanju dece, svega i svačega. Znači, moderni svet i moderno doba karakterišu razmišljanja o nekim stvarima koje su u toj meri nama ono stvorila tenziju, u toj meri izvršila pritisak na naše telo, organizam, koje je odreagovao tako da je sve slabiji i slabiji i bukvalno bilo kakva bolest tipa korone, koja je jedan običan grip, znači može da nas oduva i da praktično nas ne bude bilo. Znači, počeli su ljudi bukvalno da umiru od gripa. Znači, dokle smo mi došli. Tako da definitivno svako od vas zna po jednu osobu u svom okruženju koja je umire od raka ili je već umrla ili umre od raka. Tako da smo se i na to navikli, to je nešto sasvim normalno i za Boga za očekivati. Tako da, svi ovi gripovi, svinski, ptiči, te lude krave, to je sve bilo i prošlo. I više se i dalje ne pitamo kakvu hranu jedemo, da li je sve, što znači, zbog toga što je veliki procenat stanovništvo, znači nas je sve više i više, te ljude treba nahraniti, jer kad ljudi su gladni, oni nisu sve svoji, što se kaže. Tako da definitivno da bi se svet nahranio, počinje da se proizvode ogromne količine hrane i mi se više kada odlazimo u prodavnice ne pitamo o kvalitetu te hrane, gde je to proizvedeno, kako je to proizvedeno, tako da je mnogo genetski modifikovane hrane koja je opet uzrokovala genetski modifikovanom stokom, živinom, šta god. Tako da definitivno mi jedemo genetsku modifikovanu hranu i zbog toga smo puni otrova svake vrste i zbog toga naše telo ne može da se izbori ni sa jednim i običnim, najobičnijim gripom. Tako da definitivno morate raditi na jačanju imuniteta, ne samo unosom zdrave hrane, ali 50% vašeg zdravlja jeste unos zdrave hrane, drugih 50% jeste ono što ja sa vama radim, znači poboljšanje kvaliteta života, poboljšanje stanja svesti, znači da ste rasterećeniji, da ste veseliji, da ste opušteniji, i ono što ja sa vama svo vreme radim, znači upućujem na to da čujete i da vidite šta je u stvari potrebno za sreću jednog običnog čoveka, da prestane da jurcate, da se malo smirite, sredite, stabilizujete, budite srećni i veseliji, zdraviji, prvo mentalno, a onda i fizički, i vidjet ćete, nijedna vam bolest ništa ne može, ni ptičji grip, ni lude krave, ni svinski grip, ni korona, znači ni ljudski grip, ništa vam, ništa neće moći da naruši vaše zdravlje zbog toga što ste jaki, zato što ste veseli, zato što živite zdrave živote, što imate zdravo okruženje, što imate zdrave porodice, prvenstveno mentalno, kao što rekao,
vas zdravo hranite, u smislu da unosite više povrća, da unosite obroke koje sami pripremate na tenane, sedite, sažvaćete na tenane, svarite, znači da vaš organizam nije pod takvim udarom kakvom ga bukvalno o sebi život dozvoljavate da živite, znači to je bukvalno da sami sebe šutirate svaki dan po 58 puta, znači vaš organizam, vaše telo trpi udarce svakodnevne zbog stila života koji živite i naravno biva iscrpljeno. I naravno, vi ste sve iscrpljeniji i naravno sve podložnije bilo kakvim bolestima. Ovo drugo što želim danas da vam pričam jeste nešto što je vezano za teoriju zavere. Znači, to je nešto što se također provlači kroz razgovore s flašu piva ispred zadružne kafane, kada se ono što se kaže u mom selu vodi politika i svi se mi razumemo u upravljanje države i mi razumemo u državne tajne i svašta nešto. Znači, bukvalno jeste da su sve bolesti hemijski napravljene, da su sve bolesti namjerno puštene, da su svi ovi virusi namjerno pušteni među narod i da se vodi jedna vrsta psihološkog ratovanja, znači da bukvalno svi mi smo zamorčići, ono što se kaže, gde nas neko posmatra da vidi kako ćemo odreagovati u određenoj situaciji, možemo li da se snađemo, koliko smo jaki i generalno vrši se filtriranje, znači stanovništva, gde će najjači, najsposobniji i budi moralni, najbogatiji, zato što su svi ti vakcine i serumi i lečenja i tretmani sve skuplji i skuplji, tako da dolazi do bukvalno filtriranja stanovništva, gde će svi ti koji su naj biti izvučeni na površinu i ostala masa stanovništva biti prepuštena propadanju, bolestima, smrti, svemu i svačemu. Tako da definitivno, kao što rekoh, moj vam je savjet da budete pametni, da pratite trendove, da pratite šta se dešava svuda, da imate informacije o sopstvenom životu, da ne budete, znači, deo mase, nego se svojim intelektom izborite za svoje pozicije, svoje i svojih najmilijih, jer informacija je moć. Znači, nemojte dozvoljavati sebi da imate informaciju o bilo čemu, pa i o koronavirusu iz jednog, znači samo medijskog centra, recimo televizije ili interneta ili štampe ili prijatelja ispred zadružne kafane. Znači, izuzetno je važno da dobijete širok dijapazon informacija sa svih mogućih strana, da čujete šta ko misli, gde, kako i zašto o bilo čemu i da vi iz svega toga, znači, presekom izvučete informaciju koja se odnosi na lično vas, na vašu porodicu i vaš boljitak. Znači, kao što rekoh, snabdite sebe informacijom i nemojte, znači, dozvoljavati da vas neko uvuče u tu masu, da vas neko navuče na medijske linčove i propagandu, jer je činjenica da sada trenutno ovaj koronavirus u trenucima kada je došlo do prevelike asocijalizacije i prevelikog otuđenja ljudi, dovela je do još većeg otuđenja ljudi, jer juče sam razgovarala sa sestrom, mojom sestrom koja je trenutno u Italiji, koja mi je rekla išla nešto da kupi u neku prodavnicu i imala neodoljivu želju da kine i nije smela da znači kihne, što se kaže, zato što se uplašila da će na taj način biti žigosana i izbačena iz te radnje i automatski odvešće šinteri. Znači, došlo je neko šašavo vreme da mi bukvalno živimo četvrti rajh, jer je činjenica da će uskoro šta, zaraženi koronavirusom ili nekim drugim virusom ili HIV-om ili karcinomom nositi žute trake i svi će se od njih sklanjati. O čemu se ljudi ovde radi? Znači, i onako se nismo družili, i onako nismo sedeli, pili kafe, i onako nije dolazilo do veze i brakova, nije dolazilo do seksa. Sve smo više oslanjani na ekran, jer se ekranom štitimo od svega. Štitimo se od emocija, štitimo se od polnih bolesti, štitimo se od svega, štitimo se od sreće i od bliskosti. Ljudi su se sve više
odvojili, otuđili, znači više nećemo jedno drugog ljubiti u obraz, šta, nećemo se grliti, nećemo biti bliski, nećemo se družiti. Znači, jel shvatate koliko je sada sve ono što se do sada dešavalo sa uništavanjem farmi, znači živine, uništavanjem farme stoke, uništavanjem farmi rogate stoke, znači uništavanjem stočnog fonda, moguće baš ljudi koji i te kako se trude i maksimalno da radi, zaradi pošteno se bave svojim poslom, opet naduvavanjem neke priče o ovom virusu ili onom virusu i na taj način dozvoljavajući da se monopol određene branše prehrambene, recimo industrije ili medicine, farmakološke industrije ili, kao što rekoh, biološkog nekog sada trenutno ratovanja, znači dokle ćemo više ljudi moji da budemo zamorčići i dokle ćemo da dozvoljavamo da nam drugi usmeravaju nas jedne protiv drugih, jedne od drugih, da bukvalno više niko ni sa kim neće biti blizak. Zašto? Zbog virusa. Zbog ovoga ili onoga. Znači, zatvorit ćemo se u svoje čaure, zatvorit ćemo se u hermetički zatvorene prostore, filtrirat ćemo vazduh, kupovat ćemo terapijere, šta? Ne razumem. Znači, gde smo mi sebe doveli? I zašto smo dozvolili da nas neko dovede do toga? Znači da praktično dođe do globalnog otopljavanja, da živimo na temperaturama od 40 plus, a onda da dođe do topljenja glečera, do topljenja polova, do automatski umiranja polarnih medveda, jer oni više nemaju onih polarnih santi, znači do bujanja nekih tropskih kultura, do bujanja virusa, do ozračenosti i filtriranja kroz vazduh svakog virusa koji automatski postaje kancerogen. Znači, kancerogena nam je voda, kancerogena nam je zemlja, kancerogen nam je život i jednostavno smo dozvolili da ta sad anksioznost dođe na dnevni red, da smo postali uplašeni za sopstveni život, da smo postali uplašeni za sopstveno zdravlje, za zdravlje svojih najmilijih i da definitivno svaki čovjek danas živi u strahu i da svi smo negde depresivni jer smo svesni prolaznosti života, besmisla života, jer se više niko ne smeje, jer se više niko ne druži, jer se više niko ne voli, niko ne grli i ne ljubi. Definitivno kada nestane ta emocionalna povezanost među ljudima, zavladaće totalna apatija koje sam ja kroz moj posao već svedok, jer rekla sam vam da 99% moje klijentele pati od depresije, tako da definitivno kada nastupi apatija, apatija i depresija jeste plodno tlo za šta god hoćete, jer kad čovek nema više blisko sa drugim ljudima, ne postoji zajednica ljudi koje isto misle, koje će se boriti, skočiti za neke ideale. Kad smo svi pocepani na sitne atome i sitne jedinke, sa nama je mnogo lako manipulisati, dovoljno je to pustiti nam takvu neku informaciju, zaplašiti nas, zatvoriti još više, izolovati još više i naš život učiniti u toj meri katastrofalno lošim, da definitivno to zaista po sistemu autosugestije postane plodno tlo za bilo kakvu bolest. Jer ako čoveku kažeš simptomi bolesti su ti i ti, znači dovoljno je da dva put se zakašlji i tri put kine, on će već razmišljati o smrti. I što više čovek razmišlja o smrti, on će brže propadati i pre umreti.
I znači, na taj način se životni vek ljudski sve više i više smanjuje, otpor prema bolesti sve više i više smanjuje, otpor prema bilo čemu sve više i više smanjuje. Ljudi su generalno slomljeni i hodaju bukvalno kao zombiji. Znači, definitivno nam je sve kontaminirano, zatrovano. Mi smo kontaminirani i zatrovani i ono sa čim ja trenutno radim jesu vaše svesti, vaše duše za koje se ja borim i drago mi je da nas već ima preko 10.500 i da se borimo da ostanemo nasmejani i da nam ni jedan virus ništa ne može, pogotovo korona. Ljubim vas i pozdravljam, ostanite mi zdravi, a do tada ljubim.